Dobro jutro. Dobro jutro. Jel prolazite ovde stalno? Stalno, stalno. Rampa ponovo ne radi? Ne radi, a i pružni prelaz je u katastrofalnom stanju. Nikako ne može da ga popravi. Evo vidite kakav je, samo klobec. Pa oni sad to rade, pretpostavljam da će i ovo. A kad voz ide, kako reagujete? Pa instinktivno, ako ga vidimo stanemo, ako ga ne vidimo prolazimo. Znate za njihova pravila sad? Ako ide voz, oni stanu i onda sviraju dva puta dok vi ne prođete, dok se kolona ne rasturi i tek onda voz prolazi. Ali koga zna da neko naleti? Moguće je da zaboravi da svira. Da, neće volje. A i drugo me interesuje, poviše tropopruga sad nego ranije. Ne znam šta su uradili, ima po 5 cm razmak između šina. Vozat kad prođe dole više tropa sad nego ranije. Ima tu jedan detalj koji će oni da saopšta, to je, ovo su privremene šine. Ozbiljno? Da, sad će iz Italije da stignu neke druge. Da. Dobro, kako se zovete? Jovan Grgić. Prijatno.